Profesor matematike. Bio jedan profesor matematike. Kada sam bila učenica, mislila sam da je prestrog. Umeo je da bude ozbiljan, ponekad i previše. A ja znala sam i da mu teram inat. Ali imao je i svoj poseban humor. Kada bi hteo da nas nasmeje, znao je da kaže: jadna li ti koža. Celo odeljenje bi se nasmejalo. I danas, kada god čujem tu rečenicu, setim se njega. I sećam se još jedne stvari. Kada bi neko rekao: vratit ću ti, platit ćeš mi, odmah bi prekinuo. Nije podnosio osvetu. Tada to nisam razumela. Danas mislim da je u tome bilo nečeg mnogo većeg od matematike. Prošlo je mnogo godina. Ne znam gde je danas. Ali kada god ga se setim, poželim da i on jednoga dana bude putnik na onom brodu koji nas sve vodi ka domu i da ima poverenja u kapetana tog broda.